Odlazak u penziju je za svakog čoveka jako bitan trenutak u životu. Danas je Srbija bogatija za još jednog penzionera, uz čiju pomoć je mnogo dece došlo na ovaj svet. Danas pričamo o jednom posebnom doktoru. U velike ljude i stručnjake spadaju oni koji za vreme svog radnog veka iza sebe ostave velike stvari. Jedan od takvih je i doktor Sead Šačić, koji je u opštoj bolnici u Novom Pazaru radio skoro 40 godina. Ja sam 83. godine počeo da radim, 39 godina, a na ovo odeljenje sam ušao 88. godine. Tako da, eto, iza sebe imam impozantan broj i porođaja i operacija. Jedan je od onih lekara koje su ljudi rado sretali, što potvrđuju i brojke. Zahvaljujući ovom doktoru, nekoliko hiljada beba je bezbedno došlo na svet. Ja lično imam evidenciju koju sam vodio, da to je 12.000 porođaja. Znači imam iza sebe i operisao sam oko 3.500, nešto malo preko 3.500 žena, tako da, eto. Radni vek ovog velikog čoveka je zvanično gotov. U ovih 40 radnih godina stalo je mnogo lepih uspomena. Jedna doza sete postoji, što je logično, ipak je to kraj jednog perioda, jedne životne epohe, jednog perioda i sad početak nove epohe, ali se rado sećam svih. Interesantno da ja uglavnom volim da kažem da pamtim lepe stvari. I rado se sećam saradnje sa kolegama, svih onih slučajeva gde smo morali da se angažujemo svi, ili makar više nas, da bismo rešavali probleme koji su nekad bili teško rešivi. Procenat komplikacija koji smo imali nije veliki, nije ništa veći nego u vrhunskim kliničkim ustanovama u Srbiji, tako da, eto, mislim da taj deo međuljudski odnosi, saradnja s kolegama, drugarstvo, druženje, uspesi u struci, to je ono čega volim da se setim. Kolege iz opšte bolnice o doktoru Šačiću govore sa puno ljubavi i poštovanja. Ja bi pre svega u svoje lično ime i u ime svih babica ginekološko-akušerskog odeljenja doktoru Seadu poželjela sretan odlazak u penziju, da mu poželimo puno zdravlja, sreće i uspeha. A što se tiče lično doktora Seada, ja lično i moje koleginice već 40 godina, ja 31 godinu radim sa njim, ja bih samo poželjela da svi lekari koji dolaze na našem odeljenju da slede njegov put, da bude 1% kao doktor Sead, što je bio jedan izuzetno pažljiv, jedan dobar lekar, izvrstan lekar koji samo mlađi treba da uče od njega. Doktor Sead je jedan od najstarijih ginekologa na našem odeljenju i zaista stvarno mogu da kažem sve reči pohvale za njega. Na mene je ovako najviše ostavio utisak njegov odnos prema mlađim kolegama sa puno poštovanja, a o stručnom delu, da ne govorim, stvarno nas je naučio mnogo. To je jedan izuzetan prvo stručnjak i dobar čovek, što je najvažnije. Što se tiče porođaja, odnosa prema pacijentu, prema ženi, on je tako bio nežan, znao je svakog trenutka i svakog momenta šta treba da kaže ženi u toku porođaja. Mi smo to uglavnom sledile od njega. On je nesebično pružao stvarno znanje koje je ogromno i što je najvažnije, naučili smo odnos prema pacijentima je stvarno bio fantastičan i doktor Sead je stvarno kod mene je najviše fasciniralo kod njega jedna velika mudrost i ogromno znanje. Penzionisanje za doktora Seada Šačića znači da će sada imati više vremena za sve ono što je zapostavljao zbog požrtvovanosti poslu. Prekovremeni rad, naš dežurstvo i pripravnost su nam oduzimali mnogo vremena i zbog čega je trpela uglavnom naša porodica. Sad ću imati više vremena da se posvetim porodici, pre svega unučićima s kojima ovako osjećam posebnu radost kad provodim vreme s njima, ali ću u struci ostati i dalje u određenoj meri, onoliko koliko to bude u skladu sa mojim mogućnostima. Ono što je sigurno, opšta bolnica ostaje bez velikog stručnjaka i čoveka, ali iza njega ovde ostaju svi oni koji su imali priliku da uče od njega.